Zalom i dobrodošli na Via Rafa Izrael. Jevreska fraza koja znači voli Izrael. Nadamo se da ćete ostati sa nama narednih 30 minuta dok naš učitelj dr. Baruh deli svoje ekspozicijeno naučavanje iz Biblije. Dr. Baruh je glavni profesor na Zera Avram institutu baziran u Izrelu. Iako su svi kursevi poučavani na jevrijskom jeziku, dr. Baruh je srećan što ovu nedeljnu lekciju može da podeli sa vama na vašem jeziku. Da bi saznali više o našem radu, posetite nas na naš website loveisrael.org. Da, jedna reč loveisrael.org. A sada, evo doktora Baruha sa današnjom lekcijom. Like me. Ako ste poput mene, verovatno ste mnogo puta u životu rekli, ma šta sam razmišljao? Da bar nisam ovo učinio? Ili da sam bar uradio nešto drugo? Zašto sam poslušao tu osobu ili zašto nisam poslušao ovu drugu osobu? I ono što se dešava je kada razmišljamo o e, našoj prošlosti i odlukama koje donosimo, šta obično imamo? Žaljenje. A šta je rešenje za to? Pa, ne možemo mnogo učiniti u vezi sa prošlim e, neuspesima, osim da ih priznamo u grehu i operemo krvlju mesinom. Ali postoji nešto što moramo da naučimo, a to je da kada ispoljavamo veru, to će ukloniti buduće e, žaljenje. Zašto? Jer postoji svojstveni odnost između vere i poslušnosti. Kada ispoljavamo veru, pokoravat ćemo se Božijim namerama, a kada to učinimo, u našem životu neće biti mnogo žaljenja. Uzmite svoju Bibliju i pogledajte sa mnom, ako želite, Evanđelje po Marku, deveto poglavlje knjiga Evanđelja po Marku je to poglavlje. A sada u ovom odlomku Svetog pisma započećemo i Ješua on nije sa svojim učenicima. Umesto toga oni vode diskusiju. Verovatno je bolje reći svađu sa velikom grupom ljudi. Iako nije naglašeno rečeno o čemu oni raspravljaju, iz konteksta možemo zaključiti da se zapravo šta se tačno dogodilo. Pa pogledajte sa mnom ako želite, Evanđelje po Marku, 9. poglavlje, 14. stih. Mi ćemo sad da nastavimo gde Ješua se vraća svojim učenicima. U ovom stihu 14. mi čitamo i došavši učenicima, video je veliku masu oko njih. Sa kim takođe? To su bili književnici. Književnici su važni jer su bili stručnjaci za biblijsko tumačenje. Oni su znali e, sve te spise i zato, budući da se e, vodi ovaj argument ili rasprava, dok ćemo doći na nekoliko minuta, možemo e, izvesti da se nešto biblijsko odvijalo, zapravo biblijska diskusija, i je do neslaganja između Gomile i književnika, zapravo i učenika. Pa pogledajmo još jednom, otkrivamo da su se oni raspravljali sa njima, I odmah ga je videla sva masa, znači oni su videli Jošu i začudili se. Zašto je to bilo? Pa ovo je takođe još jedan uh, trag koji će nam pomoći da shvatimo šta se tu dešava. A to je da je verovatno postojala neka rasprava, neki argument oko Mesije sa njegovim učenicima. A sada je Mesija došao i mogli su da uh, dođu do zapravo dna ove rasprave pa šta se dešava još jedno 15. stih i odmah ga vide sva masa i začudi se i potrča i pozdravi ga 16. stih a on ih je upitao sad Ko su oni? Koja je pitao? Sada će mnogi prevodioci uputiti učenike u kontekst e, i taj kontekst kaže nešto drugo. Kontekst nam govori da Mesija ne razgovara sa učenicima, već razgovara sa grupom ljudi i to ćemo videti bez ikakve sumnje u nekoliko trenutaka, pa još jednom čitamo, a on ih upita. O čemu se raspravljate sa njima? I jedan iz gomile, ovo je veoma važno, jer nam ovo govori da je govorio uh, Gomili a ne učenicima. Oni su bili tamo, ali on se obraćao, to jest Mesija se obraćao o ovoj masi ljudi i u tom stihu, 17. stihu piše i odgovori mu jedan iz masi iz gomile. I primetite kako je odgovorio Mesiji. Nije ga nazvao gospodom, gospodinom, gospodarom, sinom čovečijim, niti bilo kojim drugim stvarima, već ga je nazvao učiteljem. Zašto je to? Pa kako je sve to pismo povezano i identifikuje mesiju s tim koji se termin koristi je veoma važan. Jer učitelj treba da otkrije istinu. A pravo pitanje je ovde, odgovaramo li na istinu? Da li reagujemo na nju? Ako to činimo, doći će do određenog ishoda pokazaće će se Božja volja ako ne odgovorimo, ne reagujemo na istinu, odnosno ako se ponašamo bez vere, tada se Božja volja neće manifestovati u našim životu, u našim životima i kroz naše živote. Pa zato smo čitali ovde i 17. stih kaže da je ovaj jedan iz gomile rekao učitelju, doveo sam ti svog sina, pa sačekajte malo. Videćemo da postoji taj svojstveni svojstveni odnos između Mesije i njegovih učenika iz ove perspektive, iz tog vremenskog perioda, učitelj je bio jednako dobar kao i njegovi učenici. Ako učenici nisu mogli da sprovedu u delo ono što je učitelj podučavao, onda učitelj očigledno nije bio tako dobar. Tako vidimo igru reči. Ovaj čovek kaže, doveo sam vam svoga sina. Pa nije. U stvarnosti je svog sina doveo do mesijnih učenika. I ovde nalazimo da ovaj eh, mladi dečak, verovatno adolescent u eh, to vreme, eh, kaže da je imao duh eh, nemosti. Mogli bismo reći da nije mogao da govori. I više od toga, 18. stil kaže, eh, kad god bi ga ovaj duh obuzeo, znači uhvatio, eh, on bi pao na zemlju, eh, zapenio bi na usta, eh, škrgutao zubima, i šta je simbol zapravo bola i čini nam se čudnim, pismo kaže da bi se osušio. Šta to znači? Možda vaša Biblija prevodi to drugačije, ali to doslovno znači da samo se osuši. Zašto je to? Pa to je zapravo biblijski idiom. Vidite, voda u Svetom pismu je sinonim za život. I zato Zato što se osušio, ono zapravo što je govorila je ne samo da je ovo mladić bolovo i nije mogao da se kontroliše, već je ovaj demon izvlačio život iz njega. Pokušavalo je da ga ubije. Dakle, u ovom odlomku mi vidimo da je ovaj čovek zbog nevolje svoga sina došao do učenika Ješue i šta piše, druga polovina 18. stiha kaže, razgovarao sam sa vašim, to jest tvojim učenicima i naredio im da izgone, što znači izgnati, ali oni nisu mogli. I ovde je ključ. Mi vidimo u ovom odlomku o kome smo već razgovarali, u ovom svojstvenom odnosu između učitelja, to jest Ješue i učenika, ali postoji jedan, jedan problem učenici nisu radili delo koje im je Ješua otkrio. Zapravo, rezultat poučavanja, i sjetimo se kako, je, kako smo su mu se od... Oni su mu rekli učitelju, a ta istina nije bila manifestovana u životima učenika. Da li ima neko vreme koje opisuje tebe i mene? Mi znamo šta Božja reč kaže. Mi kažemo da verujemo, ali da li stvarno verujemo, jer ako verujemo, onda će da postane realnost to u našim životima. Primetite sada odgovor Mesije, je 19. stih. A on im odgovori rekavši, gener, ne, generacija bez vere ili naraštaj ne vere. Sada želim da naglasim da je ova prva stvar koju Mesija kaže o ovoj gomili, ljudi, a naime njegovih učenika najprej jeste da su bili, bila grupa nevernika ili bez vere i nisu reagovali u poslušnosti Božjoj istini i koliko dugo, kaže, bit ću sa vama, koliko ću vas dugo trpeti. Znači, dolazi vreme kada će, ako ne reagujemo sa verom, isko, ishod biti katastrofalan. Pa šta onda on ovde kaže? Pa pogledajmo drugu polovinu 19. stiha. On kaže, dovedite ga k meni. A oni, to je sad u množini, što pravilno znači učenici. Učenici su ga doveli do Ješue i on ga je video, odnosno taj demon ga je video, taj duh. I to odmah učinio je nešto. Počeo je da izaziva, da ga trese, ponovi ponovi pao je na zemlju i počeo da se kotrlja i još jednom zapeni se na usta. I Ješuo je pitao oca koliko dugo je bio u ovoj situaciji. A otac je rekao od svog ranog detinstva. Dakle, vidimo nešto. Ovaj dečak, mali dečak je zaražen ovim demonom kad je bio vrlo mlad, to jest mali, a sada možda od nekih reči koje možemo saznati da je verovatno sada kod doba adolescenta i još uvek se muči i to je gore nego što je bilo pre i nastavimo da čitamo da saznamo koja je motivacija ovog demona. 21. stih. Ješuo kaže koliko dugo je u ovom stanju. I zanimljivo je, po onome što piše, jer kaže bio je takav. I ova reč bio trebala bi, očekivali bismo da se u grčkom nesavršenom, zašto? Pa znamo šta će se dogoditi. Pročitali smo ovu priču, možemo da predvidimo iz prošlih iskustava sa Ješuom da je neko u potrebi, neko ima problem, bolestan je, obsednut, šta radi Ješuva, isceljuje ih i obnavlja. Tako da bismo očekivali da će ovaj glagol biti u imperfektu ili nesavršenom, što znači ovaj mladić je bio u ovoj situaciji u prošlosti i proteže se do danas, ali završava se. To je poruka Na, uh, nijansa nesavršenog, ali mi u to ne vidimo zapravo ovde. Ono što ovde vidimo je uh, iznenađujuće, ne vidimo uh, imperfekt, ali vidimo... Uh, Ono što donosi do situacije u kojoj je istina u prošlosti, istina u sadašnjosti i proteže se u budućnost. E sad, o čemu se tu radi? Pa, o to nam zapravo nešto govori. Bez vere neće doći do premjene naše situacije. Bez vere, sila i vlast nad nama, demonima, neće biti zapravo prekinuti tek kada ispoljimo veru to će biti dovedeno do promene i do kraja ili do zaključka. Dakle, 22. stih, otac je dalje govori i kaže Često ga je u vatru bacio, e, to je taj demon ga je bacio i kaže ili u vodu. Sa kojim svrhom? Evo ključ, da bi ga uništio. E, ovo je ono što želim da vidite. Kada pogledamo ovaj svet, u njegovom trenutnom stanju, stanju koja je umrljena grehom, gde postoji princ ovoga doba i mi znamo da je to Hasatan ili Satana. I on je dobio svoje glasnike, svoje anđele, svoje demone, pale anđele. Ono što mi vidimo je ovo. Ovaj svet je u svom sadašnjem stanju jedno, a to je zbog našeg uništenja. I ništa to ne će promeniti samo po sebi i na isti način. Na koji ovaj otac znao da će se ovo proširiti, to je dešavati u budućnosti, neće biti promene osim ako Mesija nije mogao nešto da učini. I mi ćemo sad uh, pogledati uh, ponovo ovaj tekst. Uh, uh, on mu govori da je, znači ovaj demon, otac govori Isusu, bacao dečaka u vatru i vodu. Zašto? Da bi ga uništio. Ali on kaže, ako ste u stanju da nešto učinite, to je Isusu kaže, ako možeš nešto da učiniš, pomozi nam. Imaj sa osjećanje na nas. Šta zapravo on tu kaže? Pa pitanje je postavio sa sumnjom. A sumnja liči na neveru. Kaže, ako nešto, ako nešto možeš da uradiš. Što znači, sav teret za promenu stavlja samo na Mesiju a kako mu Mesija odgovara? Pa on odgovara i kaže mu u 23. stihu, Ješua odgovori i kaže mu, ako možeš, jer je sve mog, to jest ako veruješ, jer sve je moguće onima koji veruju. Dakle, još jednom, to je ista reč verujući ili vera, ista biblijska, samo drugačiji gramatička konstrukcija, ali ista je ruta. Pa kaže, ako veruješ, to je moguće. Ali to zavisi od čega? Pa evo ključa. Bog je e, postavio duhovne zakone i oni su tu i oni su dostupni. Ali pitanje je, da li ćemo mi reagovati pravilno? Da li ćemo ispoljavati veru, odnosno hoćemo li se pokoriti istini? Mesija je u stanju. On je zato dobio nalog. Pitanje je, da li ćemo odgovoriti na njegovu istinu. I primetite uh, ovog čoveka uh, u 24. stihu odmah. Sad je ovo dobro. Učimo nešto u vezi sa tim kakav bi trebao biti naš odgovor. Ovaj čovjek, sledeći stih, 24. vidjet ćemo da je on primer za nas. Jer piše odmah. Nije odložio. Odmah je zavapio. To je otac. Zavapio je i rekao Mesiji verujem. Ali šta drugo kaže u stihu 24. Kaže, verujem, ali pomozi mojoj neveri. Što znači njegova vera mora da raste. Sad smo već razgovarali o činjenici da čak i tako mala vera kao zrno gorušice može doneti rezultate. Ali Bog očigledno, ne želi da naša vera ostane na takav način, baš kao što je zrnogorušice, ne ostaje zrnogorušice, već raste u veliki grm unutar te bašte. Dakle, ovaj čovjek tačno kaže, verujem, ali pomozi mojoj neveri. E sad, šta pomaže našoj neveri? To je kada se pokorimo Mesiji i vidimo njegovu vernost. Kada u svom životu opazimo i iskusimo Mesijinu vernost, to će povećati našu veru. Zapazi šta on kaže. Verujem, ali pomozi mojoj neveri. 25. stih. A Ješua gledajući, šta videvši one kako trče, očigledno bila je velika gužva. Počeli su da govore, neki ljudi su možda malo pomerili, možda ih je Jošua poveo na stranu, ali sad vidimo da se nešto dogodilo i to je ovo veliko mnoštvo i kaže ovo veliko mnoštvo trči, ova gomila trči, a šta Jošua radi? Odmah kaže on ih prekora, to jest on ukorava nečistog duha, ukorava ga govoreći mu ovo, ovaj nečisti duh i nem ne, ne gluvi, gluvone, kaže zapovedam ti da izađeš iz njega i da više ne ulaziš u njega. I šta se događa? Pogledajte ako hoćete 26. stih. I zavapio je i imao je mnogi grčeve, očigledno nešto je učinio, pao je na zemlji i šta? Svima se činilo poput da da je mladić bio mrtav. A oni koji su bili u blizini pogledali su to i rekli jednostavno mrtav je. Evo ključa koji moramo videti. Sećate se šta je Mesija poučavao? Kaže seme, sve dok ostaje samo ništa ne proizvodi. Tek kada se kada seme umre, prolazi kroz ovaj proces i mnogi uh, uh, teolozi raspravlja o tome da li je mladić umro ili nije, pa fizički nije u tome stvar. Pitanje je šta pismo hoće da nam prenese, a ono što vidimo je da je pao i da se svima činilo da je mladić mrtav. To jest šta se dešava, pa ako pogledate 27. stih Jašua, ga je uzeo za ruku i podigo ga. I to je važno jer ta ista reč koja se koristi u pogledu vaskrsenja. Vaskrsao ga je, odnosno vaskrsenje je sinonim za život, novi život. I to je Mesija davao ovom mladiću. Dao mu je novi život. I ovde je ključ. Nikada nećete imati taj novi život dok stari ne umre i ne bude gotov. Problem je u tome što Prečesto pojedinci želimo tu snagu vaskrsenja, ali želimo je za svoje stare živote. To ne ide tako. Onda ćemo biti frustrirani, donosit ćemo loše odluke, sprovodit ćemo stvari koje nisu u skladu sa Božjim planovima, njegovim planovima za naš život. Dakle, sa stanovišta Svetog pisma ove mladić je bio kao mrtav i Mesija ga je podigao i on je, šta, on je ustao. Evo ključ. Kada iskusimo tu mesijenu snagu uskrsenja, mi ćemo ostati u ovom svetu. Odnosno, saznaćemo, upoznaćemo pobedu. U biblijskoj kulturi stajati znači pobeđivati. To je, to je uspeti. Šta se sada dešava? Pa pogledajte 28. stije, kaže i uđe u, uh, ušao je u svoju kuću sa svojim učenicima, i kada su bili sami, postavio im je pitanje. Verovatno biste mogli da predvidite šta je to pitanje. Rekli su, zapravo oni su pitali zašto mi nismo mogli da isteramo ovog demona. Sad, oni su čuli istinu. Oni su želeli da reaguju na nju, ali nešto im je falilo. Odnosno, nisu imali perspektivu vere. Šta mislim po tim? oni su čuli istinu, mogli moglo bi se reći da su verovali istini, ali nisu imali odgovarajuću perspektivu za razumevanje te istine. Zašto je to pa ako želimo da ostvarimo božje namere i verujemo da će se one ostvariti, ali naša motivacija, naše razumevanje zašto Bog funkcioniše i kreće se na taj način je pogrešan, šta će se desiti? Ništa se neće desiti. I kada su učenici zapravo šta se desilo, šta je Ješua rekao njima u 29. stihu, možemo da vidimo, i on im kaže, ova, ovaj narašta, ovaj tip, ova vrsta, znači demona, ne može da izađe sam od sebe, to jest ništa ga neće isterati osim čega? Osim molitve. To izgleda čudno. Mislim, verovatno učenici, oni su se molili tražili od Boga da to učini. Pa na šta on misli? Sad sam shvatio da će neki od vas uh, reći pa molitva i post. Ali istorijski gledano u judeizmu da molitva ide uz post. Ali post ne mora nužno ići uz molitvu. I verujem da najbolji rukopisi, to jest spisi, imaju samo reč molitva. A to je e, uh, pitati Boga, ali Bog traži odgovarajuću perspektivu. Zašto to kažem? Šta je, koji je najbolji uh, prevo, to je stumačenje spisa? Odgovor je sve to pismo i vidjet ćemo u sledećem izveštaju koji ćemo proučavati sledeće nedelje da su učenici i Ješua putovali i da su međusobno razgovarali o stvarima, a Ješua ih je upitao o čemu to pričate. Učenici nisu želeli da odgovore. Zašto? A znate li o čemu se razgovarali? Ko je od njih bio najveći? To je naša tema za sledeću nedelju. I to je nagoveštaj. Vidite, želeli su da služe Bogu, jer bi ih to učinilo velikim. I oni su potpuno uh, promašili da shvate perspektivu vere. Zašto? Nastavimo dalje i vidjet ćemo šta je Šua radio u ovom odlomku. On im kaže... U osnovi, niste se pravilno molili. Morate se moliti na isprava način. I šta se dešava? 30. stih. Odatle su otišli i prošli kroz Galileo. Sad, tamo se ništa nije desilo. Pismo kaže, otišli su tamo i pređeše, prođeše kroz Galileju na neko drugo mesto. Zašto se tu uopšte pominje Galileja? Svrha je ovo. Jer značaj te reči, Galilea, biblijski znači otkriti nešto. I na to će zapravo ovaj odeljak ići. Ide na mesto gde će nam otkriti istinu. Nije dovoljno samo želeti da se vrši volja Božija. A i mi, da budemo deo nje, moramo imati odgovarajuću perspektivu, odgovarajuću motivaciju. Želim da Bog kroz mene čini velike stvari. Zašto? Tako ću ja biti veliki. Da li će se Bog kretati u mom životu? Verovatno ne. Pa šta se dešava? Primeti na čemu Mesija počinje da podučava, počinje sa 30. stihom i kaže odatle su išli dalje, prošli kroz Galileju, ali on nije želeo da iko sazna da je on tamo. Zašto? Jer je želeo da govori konkretno i nasamo sa svojim učenicima. A to znači sa vama i sa mnom takođe. Jer ovde će otkriti nešto veoma važno, o istini o vernoj to jest perspektivi vere kako da se koristi kako će bog to koristiti i znamo da je ješua naš primer ono što piše u odlomku 31. stih pogledajmo počinje da podučava svoje učenike i rekao im je da je sin čoveči sad zapazite to pre ovoga na šta se upućuje ješua učitelj otkriće istinu ali sada to radi ali želi da promeni način na koji ga razumemo. I on koristi izraz sin čoveči zašto? Jer je taj izraz sin čoveči odnosi na slugu, sluga čovečanstvo. I odnosi se na šta? Pa šta kaže? Sin čoveči zapamtite ovo deli samo sa učenicima, samo onima koji su ga sledili, koji su mu poverovali, kaže sin čoveči biće predat U, u ruke čoveka i oni će ga ubiti i on će umreti. Ali nakon, nakon tri dana on će ustati. Sad o čemu on ovde govori? O tri stvari. Pre svega njegov identitet kao sluge, drugo da našta ide da će e, ustati nakon tri dana, već smo rekli da vaskrsenje ima veze sa pobedom. Zašto posle tri dana? Sad je e, treći dan. Posle tri dana i u našem umu na engleskom, to je sukob, konflikt, da li, je da na tri dana ili na treći ili posle trećeg dana. U judeizmu idete na treći dan, puni i potpuni treći dan, a onda se nastavlja sve dok ne dovršite četvrti. I dalje je treći dan. I taj treći dan je takođe e, referira, to jest pokazuje na pobedu, velike stvari se dešavaju trećeg dana. Dakle, mi nešto razumemo. Razumemo da će on ići na šta? On će zapravo ići da položi svoj život, da će se poniziti i šta učenici misle, oni razmišljaju ko je najveći. Kako možemo da koristimo Božje stvari da nas učine velikim? To nije tačno, nije vera, nije istina i nije perspektiva vere. Ispravna perspektiva je shvatiti da treba da budemo poput njega, da budemo sluge da položimo svoj život. I te kada imamo tu perspektivu i budemo verno sledili tu istinu, samo će onda ishod biti pobeda. I to i Mesije govori, ali primetite to kaže da to oni nisu razumeli i plašili su se čak i da ga pitaju o tome šta sve ovo znači, njegovoj smrti i njegovom vaskrsenju. Ako ne razumete smrti i vaskrsenje, nećete naći Boga da se kreće u vašem životu. S ovim ćemo završiti do sledeće nedelje. Nadamo se da ćete imati koristi od današnje poruke i podeliti je sa nekim drugim. Molimo vas da nam se pridružite svake nedelje u ovo vreme na ovoj stanici za radio izdanje lavizrael.org. Opet da saznate više o nama, posetite nas na našoj web stranici lavizrael.org. Tamo ćete naći članke i nekoliko drugih predavanja našeg učitelja, doktora Baruha. Ova učenja su u video obliku, možete ih preuzeti ili gledati u streamingu. Do sledeće nedelje, neka Gospod blagoslovi vas u našem Mesije Jošuji, dok hodate sa njim. Šalom iz Izrela.